Prva poslanica Korinćanima, 16. glava. Savjeti i pozdravi. A za skupljanje priloga za svete, kao što sam naredio galatskim crkvama, tako postupite i vi. Svaki prvi dan nedelje svako od vas neka stavlja kod sebe i skuplja koliko može, da ne bude skupljanja tek kad ja dođem. A kad dođem, koje vi nađete za vredne, te ću poslati s pismima da odnesu dar vaše ljubavi u Jerusalim. Ako pak bude vredno da i ja idem, poći će sa mnom. A k vama ću doći kad prođem Makedoniju, jer putujem preko Makedonije. A kod vas ću se možda zadržati, pa i prezimiti, da me vi otpratite kud god pođem. Neću naime da vas sad vidim samo u prolazu, jer se nadam da ću neko vrijeme ostati kod vas ako Gospod dopusti. U Efesu pak ostaću do 50-nice, jer mi se otvoriše velika i za rad dovoljna vrata, a protivnika je mnogo. Ako pak Timotej dođe, gledajte da bude kod vas bez straha, jer on radi delo Gospodnje kao i ja. Niko, dakle, da ga ne prezire. Ispratite ga s mirom da dođe k meni, jer ga očekujem s braćom. A što se tiče brata Apolosa, mnogo sam ga molio da dođe k vama s braćom, i nikako nije hteo da dođe, ali će doći kad mu se ukaže zgodna prilika. Bdijte, stojite čvrsto u veri, držite se muški, budite jaki. Sve kod vas neka bude u ljubavi. Molim vas još, braćo, da znate Stefanin dom, da je to ahajski prvenac i da su se oni stavili u službu svetima. Budite i vi pokorni takvima i svakom saradniku i trudbeniku. Radujem se Stefaninu i Fortunatovu i Ahajkovu dolasku, jer su oni nadoknadili vaše odsustvo. Umirili su naime duh moj i vaš. Priznajte dakle takove. Pozdravljaju vas azijske crkve, pozdravljaju vas mnogo u Gospodu Akila i Priska sa crkvom u svom domu. Pozdravljaju vas sva braća. Pozdravite jedan drugoga svetim celivom. Pozdrav je mojom Pavlovom rukom. Ako ko ne ljubi Gospoda, proklet bio. Maran ata. Blagodat Gospoda Isusa neka je sa vama. Moja ljubav je sa svima vama u Hristu Isusu.